Evo ovako moja tetka i ja na njenom bungalovu lepo doručkujemo. Burek. Burek sa dodatkom još sira. Pošto ako u bureku nema dovoljno sira, onda vi dodate i lepo vam bude fino i ukusno. Moj ima dovoljno, a volim ja i ovaj sir. Aha, bravo. A gde se nalazimo? Nalazimo se na obali Dunava, kod Apatina. 300 metara od Dunava. 300 metara od Dunava. I šta se ovdje dešava u tvom životu? Na ovom mestu? Sve uvek lepo. Vazduh dobar. Ne, vidim te, vidiš, moraš skloniti malo ovako. Nas dve. Vazduh dobar. Voda dobra. Treba puno raditi, ali to nama ništa ne znači. Imaš paradajz. Imam i paradajz, da. Inače, moja tetka gaji fantastičan paradajz. Ali, ovaj put se služimo paradajzom iz Radnje. Od komšinice. Nije iz Radnje. A od komšinice? Dobro. Tetamice. A inače, imamo i finog belog luka, koji je isto moja tetka odgajila. Ali pokaži ga najveliki. Pa onaj veliki ćemo drugi put pokazati. Mada bi i mogla skoro, jel da? A ću ja otići ti? Ma ja ću otići, naravno. Tu nema. Kod moje tetke se mora. Što ona zamisli, to se mora. Ajde. Fin burek, vidiš? Evo donosim. Puno sira. Evo vidiš šta je beli luk. Evo, pored moje ruke, koliki je. Katastrofa. Ne katastrofa, nego predivno. Lepota. Evo, stavit ćemo ga tu za ukras ovako da nam stoji. A ne, vidi se. Čekaj, gdje si beli luče? Ovako ćemo ga staviti. Luče, beli luče. Dobro. I koga ćemo pozdraviti? Pozdravit ćemo sve redom. Dobro. I mogu da vam kažem, treba da nam zavidite. Jako je fino. Eto, ja seckam beli luk. Tetkica jede i uživa. I tetka, koliko si ti godina napunila? 83. 83. Hvala Bogu. Hvala Bogu. Nismo loše. 65 i 83. Uhu. A vredne, a radne, da nam svi mogu zameriti. Pozavideti. Pozavideti. Da. Ne treba, nema veze. I drugi će doći dotle. Nego, da mi njima kažemo kako smo mi popravili bunar. Pumpamo mi bunar da bi se pokrenula pumpa, hidrofor. Voda za kazan. Da, a vidim, molim te, ovu pčelicu jede paradajz s nama. Tu je u stvari Zolja. I odjednom pumpamo i odjednom ispade veliki šaraf. Glavni koji drži ručku za pumpanje sa dole onom pumpom. Šta ćemo sad? Našli smo rešenje, nas dve ovako sposobne. Jel radilo? Jeste. Sečem još paradajza i luka. Svega hvala Bogu, dok je dobrog apetita, ima i dobrog zdravlja. Dobro, znači kod Apatina smo, Dunav ne može biti niži nego što je sada, jel tako? Aha. I evo još belog luka. I šta su rekli? Da je to najniže od kako se meri skoro, ili? Jel da? Eto vidiš, strava. No dobro. Vidite, molim te, Osica, baš se zanela kod tebe, hoće da jede malo sira. Sjeća se da me juče ugrižla 5 puta. Ajoj. Mora da si je bila slatka. Oteklo. Ovako oteklo, kako da nemam strpljiva. Ne da, šta ćeš? Evo, i tu ti je paradajzić. Ali pošto sam ja lekar, pa imam terapiju. Ti znaš šta treba raditi? Odmah. Naravno. Evo da žvaknem nešto. Ja mislim da će biti fino. Biće fino. Ovim finom. Znači, juli mesec, pred kraj jula meseca, koji dolazi 30. 29. 30. Tu negde, dobro.
Toplo vreme, mada je nama ovde divno. Imamo bambusa, sedimo u hladu lešnika koji su, lešnici su počeli da otpadaju, tako da je to jako dobro. Imamo i, šta su ove druge stvari? Grožđe, naravno, u vinogradu. Sad ćemo izdaberemo kupine i to ćemo vam pokazati. Ali sada vas pozdravljamo, nastavljamo da jedemo i da uživamo. Ćao, čao! Ćao!